Odavno je prestao da broji koliko je murala i grafita uradio. Najnoviji, posvećen ruskom dobrovoljcu Albertu Andijevu, doneo mu je i upoznavanje sa likom i delom ovog divnog čoveka. Uživa dok radi i stvara, uvek nauči nešto novo. Moraš malo da proučiš to što radiš da bi na kraju dana to imalo smisla do kraja sa svim onim što bi trebalo da opisuje sam mural. Ali i da daš samog sebe u svemu tome. Posao nije lak, radi se po suncu i kiši, na visini, na skeli, ali ljubav prema umetnosti sve prevazilazi. Jeste težak i naporan posao jer kao sve ono što radiš je proporcija mnogo velika i često iziskuje da se ti spustaš sa skele da bi vidio zapravo šta ono radiš jer priđem na površinu koja je 30-40 cm od mene na kojoj radim, a to je nešto što je kao puki detalj na površini od 100-130 kvadrata. U svakom radu dao je deo sebe. Crkveni murali koje je radio u saradnji sa eparhijom Vranjskom bili su najzahtevniji i imao je poseban pritisak i odgovornost kako će to izgledati. Stefan je završio fakultet umetnosti i odsek grafički dizajn. Oduvek je voleo umetnost. To je odredilo njegovo buduće zanimanje. A sve je počelo u školi animiranog filma u Vranju gde je zavoleo crtanje i ilustracije. Sa prvim skicama je počeo 2006. a 2008. je nacrtao i prvi grafit u haustoru preko puta svoje kuće. Tu je dugi niz godina posle toga crtao i obnavljao prostor i dan danas voli da tamo nešto doda ili proučava šta je radio. Voleo bi da u gradu ima neki zid gde bi stalno mogao da stvara. Radi i u drugim gradovima. Uskoro ga očekuje slikanje murala u Nišu i Kostolcu. Učesnik je brojnih festivala u zemlji i inostranstvu. Posebno je ponosan na stalne pozive iz Hrvatske i Nemačke. To je festival grafita koji se već tradicionalno obeležava, ja mislim ove godine će biti 15. put, a moj možda 10. put da sam na tom festivalu, što mi je jako velika čast da sam deo tog time i oni me sad već polako, ali sigurno svojataju kao jednog od lokalaca, ne više kao gosta i tako. Poprilično mi je drago da odem kod njih i da se družimo na tih par dana tog festivala. Želja mu je da uz murale i grafite, za kojima je potražnja, uspe da organizuje i svoju izložbu slika. Priprema je od 2013. godine. Slikarstvo je njegova velika ljubav i ne uspeva da joj se posveti zbog obaveza. Ipak veruje da će uspeti da organizuje izložbu do kraja godine.